Na prethodnom času smo stali kod rezultata merenja i ono čime sam završila ovaj prethodni slajd bilo je da pouzdanost merenja se izražava podatkom o mernoj nesigurnosti. Ovde bih volela da vam dam jedan primer šta zapravo predstavlja merna nesigurnost za samo merenje. Ovo što možete da vidite na slici je virtuelni osciloskop Pitera Debika iz Berlina. Mi smo ranije ovaj virtualni osciloskop koristili za laboratorijske vežbe, ali se više ne koristi. Ako neko bude želeo, da kažem, virtualno da vežba merenje na osciloskopu, možete slobodno da odete na ovaj link. Ono što sam ja ovde dodala, da kažem, na neki način veštački na ovu sliku, to je jedan EKG signal, to je srčanih otkucaja. I ono što možete da primetite da je označeno sa slovom R, to je trenutak maksimum srčanog otkucaja i ovde ima dosta lokalnih maksimuma, da kažemo tri trenutno srčana otkucaja se vide, odnosno tri ova maksimalna R ili R pika. E sad, ono što je pitanje, kako iz ovog EKG-a da odredite broj otkucaja u minuti, kolika je peak-to-peak vrednost signala i kolika je vrednost error intervala mogu da budu, da kažem, neka pitanja postavljena. Jedna od stvari koju možete da uredite na osciloskopu, a pričat ćemo o njemu i imat ćete tokom semestra još lekcije o tome kako se meri na samom osciloskopu, to je da se izmeri rastojanje između ova dva pika. To rastojanje, recimo, ako predstavlja jednu sekundu, znači da osoba ima procenjeno 60 otkucaja u sekundi, je li tako? Međutim, ono što takođe možete da primetite, mi ovde imamo tri otkucaja, što znači da imamo dva ova rastojanja. Možemo ih slobodno nazvati RR1 i rastojanje RR2. I sada postavlja se pitanje da li su ova dva rastojanja jednaka. Zamislite da smo ova merenja ponovili 10 puta za 10 različitih rastojanja, znači RR1, RR2, RR3 do RR10, i za 5 različitih ispitanika i dobili smo usrednjene sledeće vrednosti. Ono što recimo možete da zaključite, to je da je ovo rastojanje između dva susedna pika veće za prva dva subjekta. Subjekte najčešće kada ih koristimo, anonimizujemo njihove podatke i predstavljamo ih odgovarajućim šiframa. Ja sam za potrebe ove prezentacije koristila, da kažem, simulirana, izmišljena merenja. Nisu merena na realnim osobama, ali u slučaju da radite recimo ispitivanje nekog korisničkog interfejsa, to je vrlo česta situacija u računarskoj tehnici, informatici i da kroz neku anketu vama ispitanici boduju, na primjer, kako je projektovan odgovarajući korisnički interfejs, morali biste te ispitanike da predstavite nekim šiframa, nikako njihovim imenima, prezimenima, inicijalima i nikako podacima koji odaju njihov identitet. Tako da ono što možemo da vidimo prva dva ispitanika, ID1, ID2, to je da oni imaju nešto više od 0,9 rastojanje između dva R pika, što znači da je njima puls verovatno malo viši od 60 otkucaja u minuti. Međutim, za ispitanike 3, 4 i 5 oni imaju oko 0,8 rastojanje između RR pikova, što znači da je njihov puls viši. I na osnovu ovih za svakog od njih smo izmerili 10 vrednosti, usrednjili i ja sam vam pokazala jednu srednju vrednost. To je sve što ja mogu da vidim na ovom grafiku i što vi potencijalno možete da vidite. Međutim, ako pogledamo tabelu kako izgledaju tih 10 merenja za naših 5 ispitanika, vidjet ćete, na primjer, da ovaj prvi i drugi ispitanik koji su malo pre delovali slično, jako, kada uđete u pojedinačne vrednosti, ovaj prvi je imao 0,901, dok ovaj drugi je imao velike iskorake. Imao je 0,6, pa 1, pa 0,7, pa 1. Takođe, ako pogledate ID3, 4 i 5, vidjet ćete da ID3 nije imao toliku variabilnost u rastojanju error intervala, a da su 4 i 5 imali to u opsegu od 0,6 pa do 1. I to na dva različita načina. ID4 je imao i 0,6 i 0,7, 0,8, 0,9 za rezultat merenja i 3 puta jedinicu, dok je ID5 imao 5 puta jedinicu i samo 0,6 kao rastojanje između intervala. I sad se postavlja pitanje,
Mi znamo da je taj interval konstantan, ali postoje neke fiziološke razlike i neki različiti razlozi zašto postoje ove varijabilnosti. Da li postoji neki drugi način na koji mi možemo da izrazimo, da nazovemo tako, ove različite nizove merenih vrednosti? Jedan od načina je standardna devijacija, odnosno merna nesigurnost. Ne znam da li primećujete, na onom prethodnom grafiku imamo dodate ove, da kažem, delove i ove duži koje označavaju da srednja vrednost uzima, da je zapravo rezultat merenja, srednja vrednost plus minus neka vrednost, a plus minus vrednost je jednaka polovini duži. I sada ono što možete da zaključite iz ovakvog merenja zapravo odgovara prethodnoj tabeli. Zato što ID1 je imao jako mala odstupanja od ove vrednosti srednje koja je proračunata, ID2 je imao veće odstupanja. Isto tako možemo da kažemo da ID3 je imao najmanja, ID4 srednja i ID5 najveće odstupanja od srednje vrednosti koja je proračunata za ovo merenje. I ovo bi bio jedan od načina kako možete da predstavite rezultat ponovljenog merenja. Tih načina, recimo, ima još, pa pričat ćemo tek o histogramu i imaćete lekcije koje se bave histogramom, ali zamislite da smo ponavljali neka merenja i da smo ih predstavljali crvenom bojom i plavom bojom. Ovde se nalazi vrednost merenja i da smo ih ponovili mnogo puta, na primjer 1000 puta. I ovde dole na abscisi, takozvanoj x-osi, se nalazi merena vrednost. Zamislite da smo nešto merili što ima vrednost 100, čija je srednja vrednost 100, i za tih 100 bilo je oko 350 merenja koje su imala vrednost 100. Pa onda možemo da kažemo za ovaj crveni, za vrednost 80, bilo je oko 120 merenja koje su imala vrednost 80. Negde vam je intuitivno jasno šta zapravo predstavlja ovaj prikaz rezultata merenja. Međutim, ako imate dva različita merenja, ono što možete da primetite, iako i ovo plavo merenje, znači i ovo crveno, imaju istu srednju vrednost 100, oni nisu isti. Crveno merenje nam je više grupisano oko srednje vrednosti, ima manju standardnu devijaciju, manje rasipanje rezultata merenja, manju mernu nesigurnost, jer je tako, da kažemo, fokusirano oko same srednje vrednosti, dok ovo plavo merenje ima daleko veće rasipanje oko srednje vrednosti, što automatski znači i veću standardnu devijaciju, veću mernu nesigurnost. Tako da nije dovoljno rezultat merenja predstaviti jednim brojem, pa makar taj broj bio srednja vrednost, već je potrebno pokazati kakva je disperzija, kakva je raspodela i kakva je merna nesigurnost jednog takvog merenja. Setite se da je treći parametar koji nam je potreban za merenje takođe opis merne metode, odnosno koji merni instrument smo koristili da bismo postigli neko merenje. Ono što sam ja ovde ostavila, a nije da kažem bilo prilike da vam trenutno streamujem, pa možete pogledati prošlogodišnji YouTube snimak, to je da mi vrlo jednostavno možemo da izmerimo ove error intervale. Ono što ste imali na prethodnom slajdu bio je osciloskop na kome su pokazani EKG signali, na kome je pokazano merenje error intervala, ali takođe ako imate odgovarajuće senzore, to jest odgovarajuće uređaje koji će električnu aktivnost srca moći da pojačaju i da prenesu na naš programabilni instrument, onda možemo na računaru da dobijemo odgovarajuće snimke, kao što ovdje imate priliku da vidite, snimke rada srca i srčanih otkucaja. Također, ja sam ranijih godina studentima pokazivala jedan trik, pošto su ti biosignali koji se nalaze u našem organizmu veoma osjetljivi na spoljašnje uticaje i na spoljašnje šumove. Pokazala kako možete da izazovete šum na 50 Hz, to je šum mrežnog napajanja koji se nalazi svuda oko nas, tako da možete da uporedite ovo merenje bez šuma i ovo merenje koje sadrži šum na 50 Hz. Takođe, slična
da kažem, instrumentacija može da se koristi ne samo za merenje EKG-a, pa potom za računanje, da kažemo, srednje vrednosti error intervala ili eventualno njegove merne nesigurnosti, kao što smo to radili za onih 5 ispitanika iz primera, ali takođe može da se koristi i za merenje nekih drugih biosignala. Pokazala sam vam malo pre kako izgleda postavka za merna mesta za merenje na mišiću i zamislite da je to ovde isto urađeno, onda možete vrlo jednostavno da vidite kada mišić nije aktivan i kada postoji neka električna aktivnost na samom mišiću. Ono što su mi studenti skrenuli pažnju da je njima bilo jako zgodno i što su koristili, pa je jedan od alata koji ne mogu da vam ne spomenem, to je Circuit 2. To je jedna od aplikacija koju potencijalno možete koristiti pri rešavanju, na primjer, izazova praktičnih, završnih ili možda čak laboratorijskih vežbi, pošto, kao što sam rekla, korišćenje literature i interneta je dozvoljeno. I ovo je jedan jako jednostavan alat u kome vi nađete senzor ili uređaj koji vam je dat na raspolaganje, prevučete ga u ovaj desni boks i onda vam se iscrtaju dijagrami povezivanja vašeg programa mobilne instrumentacije. Mi ćemo uglavnom koristiti ove Arduino Uno pločice koje se vezuju preko USB kabla za računar, ali imat ćemo na laboratorijskim vežbama i protobordove, znači to su ovi bordovi na kojima mogu da stanu naša kola. U laboratorijskoj vežbi broj 0 ćete se upoznati konkretno sa njima i sa njihovim korišćenjem i onda, na primjer, kada dodate, u ovom slučaju to je bio ekran, on može da vam iscrta ovaj program kako da povežete kompletno kolo i kako da povežete odgovarajuće ulaze i izlaze, ne samo senzore, nego možda čak i neke motore. Ovde imate primjer jednog servo motora, na primjer, koji može da se poveže ili senzora vlage i temperature. Što se tiče programabilne instrumentacije, mi ćemo se njima baviti i vi ćete imati priliku i praktično da radite sa njima kroz 5 laboratorijskih vežbi i kroz praktični završni izazov ako budete želeli. Međutim, kad god uđete u neku laboratoriju, u njoj se nalaze i neki klasični merni instrumenti koji, bez obzira na široku upotrebu programabilne instrumentacije, da kažem, još uvek se koriste i još uvek su aktuelni. Ovde na slici je dat jedan analogni digitalni osciloskop, jedan voltmetar, analogni sa skalom koju možete da vidite, jedan unimer ili multimetar, kako se popularno naziva, višefunkcijski uređaj koji može da se koristi za merenje različitih veličina. Ovde je konkretno povezan za merenje struje, ali može da se koristi ovaj konkretni i za merenje napona, i za merenje otpornosti i kapacitivnosti. Ono što je cilj ovog predmeta, prilikom, da kažem, u ovom slučaju teorijskih, savladavanja nekih teorijskih znanja ovim instrumentima sa izuzetkom unimera koga ćete imati na laboratorijskim vežbama dostupnog i koji će vam koristiti uglavnom da proverite otpornost nekog otpornika. Cilj ovog predmeta je da vam negde rad sa ovim instrumentima ne bude bauk i da na neki način da ih bolje vidite i bolje razumete šta je to što ovi instrumenti rade i kakve mogućnosti vam oni nude i kako možete potencijalno za svoje merenja da ih iskoristite. Ja sam ovom prilikom, pošto mi je bilo zanimljivo ovaj primer sa merenjem error intervala, da na njemu studentima demonstriram šta znači zapravo merna nesigurnost i zašto usrednjavati odbirke nije dovoljno, a u nekim situacijama ni dobro. Pa sam iskoristila priliku da dovedem iz jednog function generatora veštački EKG signal koji vrlo često postoji u nekim instrumentima i koristi se za različita testiranja. Ono što sam ostavila za kraj, to je da vam pokažem jedan kratak film
o tome kakvi sve problemi mogu da budu sa merenjima u praksi. Ako nekog bude zanimalo dalje da se možda usavršava ili mu ova oblast bude jako zanimljiva koja se tiče merenja, postoji jedan fantastičan kurs koji bih preporučila na edX platformi koji su kolege sa Delfta u Holandiji pripremile. Zove se Observation Theory Estimating the Unknown. I ovaj njihov klip se nalazi na YouTube-u, ali ja bih vrlo rado volila da vam pokažem šta su njihov profesor i studenti snimili, a da se odnosi na merenje za kraj ovog časa. I pre nego što se, da kažem, na neki način odjavim ovu lekciju, pošto mnogi demonstratori bivši sa ovog predmeta i ja učestvujem u pripremi jedne fakultetske konferencije. Ako budete zainteresovani, ona se drži online i potpuno je besplatna. U subotu na Elektrotehničkom fakultetu će biti organizovan deo koji je uživo, ali nažalost prisustvo nije omogućeno usled pandemije. Iako vas budu zanimale neke teme vezane za, i za merenja i za otvoreni hardware posebno i otvoreni software, ja bih vam preporučila da se priključite ovom događaju. Link će ostati na prezentaciji, tako da možete da ispratite sve informacije. I sada ću vam samo da pokrenem film. Vala bih vrlo rado sa vama da podelim. Film ima muziku u pozadini, pravljen je kao nem i ja ću pokušati tu muziku da streamujem. Samo... Samo sekund jedan.
To bi ukratko bio kratak klip. Ja se nadam da sam uspjela da vam prenesem informaciju o tome koliko je važno koju mernu metodu koristimo, šta god da merimo, a mi ćemo se uglavnom baviti električnim i neelektričnim veličinama, korišćenjem programa bilne instrumentacije i da je važno kakva je merna nesigurnost uređaja koji primenjujemo. Tako da nadam se da sam uspjela da pojasnim ovaj deo oko merenja i zašto su merenja važne za današnji čas.